Pukom internet, istekom internet, šta da radim? Za to vreme nisam ni vidio. Nosim. Valjda dve plotice, jednu deveriku, nisam nija sigurno. Za tih 10 minuta bukvalno, možda je krenula riba da radi sa nekim. Vidit ćemo ako tako nastavi. Da, da, obično kad ne radi prenos, onda radi ribu. Bilo vas je dosta, preko 100, 100, 120, 130, međutim šta da radim, puko mi net. Tako je kako je. Idemo iznova još nekih, možda pola sata. Taman, dosta za danas. Kažem ja, sad počinje da radi. Kreće predveče. Ne znam kada ću na Velikom Uralu, ja mislim nisam nikad tamo gledao. Možda je vreme napokon. Nosara, lepa Nosara. Počelo je, počelo. Ja mislim, ja udaram ono trzat, čim se dobacio. Ima li mrtve ribe? Nema mrtve, uglavnom su žive. Zatrzalo odmah, čim je pala hranilica i sad već neće. Jeste, obrenovat je Vukašin. Višim Danjubje, hvala. Peručac, nisam bio nikad, tako da ne znam ni kad ću ići. Da vidim ovde šta se desilo, trzalo je čim je palo, možda je već sjebala crv. Koju hranu peciš? Poneo sam... Šta ću da vidim, nisam što posigam, ja. Evo šta je trzalo odmah. Dugo ga nije bilo. Bistro, hvala.
Hrana, znam da je jedna med, ne znam koja je druga. Aha, da. Onda sam jednu med, onu golden fish i jednu sir. Tako da sam te dve pomešao. To sam prvo uhvatio kad sam krenuo iz gradnje. Nisu samo pešavi, za divno čudo, ovo je tek treći peš. Štap je MAP Dual 270, 25 grama. Uglavnom plotica i nosara, malo pre bila jedna devrika kad mi je pukao net pa niste mogli ni da vidite. Meni je bilo čudno što niko ne reaguje, međutim onda kad sam vidio. Ali uglavnom je sitna ta bela riba. Do 200, 220, 30 grama. Možda me iznenadi ovdje u plićaku, ko zna. Možda se opet ovaj peš upeca. Dubina je negde oko malo manje od 3 metra. Ćale, ako bude pržio ribu što sam uhvatio za večeru, ostado smo gladni. Bolje da pojedemo ovu hranu što je ostalo. Najlon predvez je 0,12, a osnovni je konac 0,8. Mesto Sava Obrenovac kod termoelektrane. Najlon je stroft. Pa nije teško da ja ostanem gladan. Retko kad si najedan. Trzalo je, možda se opet ovaj upeci. Nije se upecao, ali ništa nije ni ostalo od mamca. Nikakav crv. Pa mislim da sam rekao i više od 1000 puta, ali eto, možda su neki tek došli pa. Pošto je pukao onaj prvi laj, pa sad je neko možda tek došao. Ja se čudim što neće ona sjebala sve mamce. Morava, sigurno. Samo ne znam da li je velika ili mala morava. Pozdrav. Nije ni Dunav ni Morava, nego reka Sava. A ovo i gavranje su dosadni, ne znam da li čujete. Hvala. Evo trz. Kako je krenulo da trza, ne obećava već. Kakav li bi live bio noću, samo svetli ampula i ništa se drugo ne vidi.
Ne vredi, ne pijem ja rakiju, zato možda i neće cvele. Suši samo kad ima. A kad ima, onda brzo nema. Sad me još tera da tražim podizač, da stavljam podizač. Pet se mene ljubavi, o Bože. Taman je krenula lepo bela riba. Kad budeš dolazio, javi mi se dan ranije da ti kažem da mi doneseš suši, da znaš samo. Zatrzalo čim sam bacio, izgleda da je opet uzeo peš. Sad ću da im podizat da sam konec. Stavit ću ovaj mali baš. Mislim, i ne mogu da stavim već, tako da se jedu. A ne znam da li je dozvoljen ovde na Savi podizač da me ne kazne. Šta kaže struka? Podizač i jedan crvić. Pošto ako stavite na ovako mali podizač dva crva, ništa mi ste uradili, opet će da ode to na dno. I onda ćete se čudite kako je peš uzeo sa podizačem, pa uzeo je zato što je to otišlo na dno, prosto. Nije jablanica. Ovo je bio zabačen, sad je palo malo manje od 100 metara.
Bonjour. Šta kaže? Koliko love? Oko 200 eura je štap. Koliko to sati? 5 sati, dobro, još jedno 20 minuta, 25 minuta, 50 minuta. I dosta za danas. Da ste ovo vidjeli, a? Pozdrav, Mihajlo. Kakva je situacija? Otresla je štap kao... Da, baš dobar udarac. Tu je i crv. Tu je crva, ali stavit ću novog. Pošto onaj malo već bio ubijen. Ne radi, a ovaj nek radi bar nekih 30 sekundi. Dok se ne umrtvi, možda isprovocira neku ribu, ko zna. Ne znam ja da li čujete ove gavrane, ali su dosadni, sad čovjek bože. Pa do mosta ima nekih... Ima manje možda od 100 metara do mosta, nije to toliko strašno. Sa ovim štapom sam iz ajbancije kad sam prvi put otišao da pecam na Kolubari zabacio oko 55 metara, nisam se ni potrudio da zabacim. Ne, ovo je 25 grama i 40 grama kanilica, kontra je, nije tako kao što si napisao. Da, Sava. Sava kod Obrenovca. Nije kod, nego u Obrenovcu. Kod Željka, neću nikad kod Željka. Neću kod Željka zato što pošalje poruku pa je onda izbriše ako je ne vidim. Šalim se, naravno, kad bude mogao ići ću. Nikako da se potrefimo sa datumima pa da odem. Nije jestiva, riba sa Save nije jestiva, svu ribu treba vraćati. Kancerogena je sva riba, ne valja je jesti, treba sve vratiti što se upeca. Hvala, bistro. Sava kod Obrenovca, Sava kod Obrenovca, Sava kod Obrenovca. Sava kod Obrenovca. Izgleda da se umrtvila riba. To je trzalo, trzalo. Ili možda neće se podizaču, ko zna. Sad ću da probam da ga skinem, da vidim. Možda bolje trza i peša.
Pet sam kod Save u Obrenovcu, ili beše kontra, kako ide. Pa to, da pecam bar peševe. Nisam pecao soma, možda uskoro, pre zabrane ću ga pecati sigurno, ali još je hladna voda ovde. Nije još uvek hladno, postalo je hladnjikavo, ali nije hladno još uvek. Ovde je mnogo iznad proseka vodosti. Sad je malo stalo, nije bilo loše, dešavalo se nešto, patalo se nešto, ali sad je stalo. Počeo je peš do zeza, pa sam stavio pod izač. Ali evo treći zabačaj, prvi zabačaj bio udarac lep, nisam uhvatio, i onda evo sad treći zabačaj, nema dešavanja. Na Dunavu se javlja som 365 dana godišnje. Neće da odleti štap, pre će pokidati najlon nego da odleti. Sava kod Obrenovca. Na moru su najbolje ribe. Uhvatili smo, uhvatili smo. Šta kažete, da skinem pod izač, a? Pravo ti kažem, ciljam od ribe šta god da zatrza. Sasvim mi je nebitno. Pitanje o pecanje na feeder. Bela riba sad, šta god dođe. Nek dođe i som, neće se ljutiti uopšte. Samo neka vuče. Pozdrav i tebi. O. Ovo ili neka grana se zakačila ili neka baš mrtva riba. Baš mrtva riba. Druga deverika ili crnooka, kako ko voli, ja sve to zovem deverika. Prva je bila kad je puko live, onaj prvi. I bila je najveća, imala je sigurno jedno, možda čak i 150 gram. Jedva sam je savladao. Par puta mi je drilovala po boga mi 20-30 santimetara. Šta sam sve upecao? Upecao sam nosaru, ploticu i ovu crnooku buljavu, kako god, peša da ne računam. Sava mesto, Sava Obrenovac, da. Very good, hvala. Thank you very best. Tako se kaže. Bio sam u Pavlovcima pre par godina, lepo se deverika pecala, ali tada nisam išao. Ne pecam na Parabolix, na Parabolike u stvari. Predvez, sad je predvez oko 50 cm, bio je 30, najbolje jelo na 30, pravda vam kažem, najviše ribe sam uhvatio na 30 cm. Onda sam stavio 80, bilo je, hvala Sremac,
Onda sam stavio 80, bilo je dve, tri ribe, jedna, do duše jedna od najvećih je bila na duži predvez. Da, znam da se tako kaže, ali nema veze, malo šale. Imao sam šaran od 3 kg, ali ovaj, nije uzeo mamac, bio je tu pored mamca. Ne, River Sava. River Sava, Miro Brenovac. Mora u fulu da kažeš. Jesam nešto. Koliko znam da pecam, mnogo sam i uhvatio. Pa ovde ne nosi voda, ovde je malo zatiše, nije toliko jaka Sava, tako da ovde u ovom delu. Inače, da, kad bi pecao u toku, trebalo bi jedno 860 grama hranilice. A Dex, ko te terao da pišeš? Jesam, zaboravio sam, ali ništa strašno. Prihvatljivo. Jesam, uhvatio sam neku i pecam kod Save, to jest u Obrenovcu na Savi. Sava, Obrenovac. Most je između Surčina i Obrenovca. Stubovi su imaju 6 komada. Šta još treba da kažem, ko zna koji put. Ne, nije Dunav, nije Velika Morava. Promix spray Subotica. Pa ne rekao sam ti u subotu da me podsjetiš, a ne sad, sad je petak. Oli, obrko si dane. Igen. Ajde skinemo podizač, se vratimo mi na ono. Dana piker 2,70, 25 gramac. Skinem ja podizač da se vratim na crva. Bez podizača. Možda se sad predveće prevari neka krupnija od čak možda i 250 grama. Ako budemo imali sreći. Ko nije gledao video, ima na YouTube-u video. Dalekim zabačajima, poslednji video. Ako nekog zanima, možda pogleda slobodno. Pa sve zavisi, predvez od 30 cm nije loš, kad brzo jede riba, kad ti je mekši štap neće da spada ili kad je veća udica. Ali kad pecaš na jači štap, manju udicu, tanju udicu, veća hranilica, ne valja, 30 cm dešava se da spada dosta riba. A jednostavno je plotica često traži duži predvez, zato aleluja. Hranio sam, bacio sam 5-6 kugli rukom, da ne bi, pošto je baš mekan štap, da ne bi hranio 26 puta, sam dao na plamenicu. Bacio sam rukom par kugli, pa sam onda počeo da pecam. Važi, Nemanja. Granični prelaz u Bosnu, pa možeš ovuda da ideš u Bosnu, ali ti je malo duži put. Pecam Sava Obrenovac, ko nije čuo Sava Obrenovac, da. Sad je baš preseklo odjednom, neće više ni da trzi.
Možda je ušla neka krupnija na hranu, poterala sišću. Ali nema ništa. Pipnu ga, je, pipnu ga. Ima nade još uvijek. Samo se nadam da to nije peš. Mogao bi neki som da naleti sigurno. Od kad si tu, pa... Da kažem, počeo sam u 3 da pecam. Tako, tri, oko 3 sam. Možda malo kasnije dok sam se spremio, nisam nigde žurio. Pošto kasteri, pola litra je 750 dinara. Neće da uzme lepo, samo ga otrese. Kontakt, javi mi se na Facebooku ili na Instagramu. Isto kao što ti ovdje ime, tako ćeš me tamo naći. Vidim da se ubio peš onaj mali. Ili bilo koji. Onda ima nade još uvijek da je bela riba. Šta kaže? Sava kod Obrenovca, tako je. Verovatno neko pitao gde je pecao. Hvatali su lepo na Drini pre jedno 15 dana na plovu. A ne znam na koja jezera u okolini Beograda misliš. Ima ih dosta. Danas teo kažem da je stalo i ona zatrza i promaša. Slepo. Ne znam gdje sam žurio uopšte, teo sam pustiti lepo. Konj. Moram sam sebi da delim komplimente. Znači ima nade još uvijek trzu. Sad se već malo manje vidi. Zove Mileta, dođi po tebe, pa treba bi da ga zovem. Markovačko, bio sam tamo par puta. Hvala Adrian.
znam. Kako ne znam? Crvi čak nisu toliko ni sjedili. Ja probam jednog do pola da nanižem, a drugog da zakatim. Krenulo da trza. Gdje se javlja nešto slabo. Slabo posljednjih. Posljednjih. Pa neću staviti manju udicu do... Pre 40 minuta sam imao malu udicu. I namašio sam se katastrofu. Čim sam stavio ovu veću, počeo sam malo manje da mašim. Evo sad ova dva promašaja za redom. Do duše. Markovačko, pa nije loše, ima ribe. Do duše nisu krupne ribe, ali ima. Može se peca. Tamo je lepo, na primjer, na Vegler da se peca. Ako voliš plovak, ako ne, ako voliš feeder, onda ponesi neki ono baš light varijanta, 3.6, baš light, mala hranilica, tanka struna i bit će zanimljivo. Method feeder, to na štap misliš? Idem, ali nisu još počela takmičenja, mislim, neću ja na ova metoda, idem još uvijek. Prvi drugi april, Maroš Mix Kup u Mađarskoj, feeder, onda 4. 5. 6. 7. 8. april, Walterland, plovak isto u Mađarskoj. Pa može, što ne može? Ok. Može za metod. Upecao sam isto. Eto, dva zabača je trzalo. Bukvalno čim je pala hranilica u roku od par sekundi, evo sad neće ništa. Možda je vreme da prekidamo za danas, a šta vi kažete? Još 5 minuta ili da prekidam? Nemo još. Znači, ti se nadaš da će nešto da trza. Evo, neko ide, možda je Ćale došao. Možda je bolje kad padne mrak, pa možda je, ali nemam ni ampule, nemam ni lampe, tako da pravo da vam kažem, nemam pojma, i da jeste bolje ne bih znao. Evo nešto zatrzano, evo. Ajde. Eto, hteli ste da prekinem, jel? Ovo ide u Riku i to će da me zgazi izgleda. Pa su danas svi poludeli vamo idu. Šepe, jel ide? Neće, pa stan. Mi ćemo se ovdje parkirati pa će doći brodić, ako nije problem, samo na 5 minuta da potrpamo sve neke namirnice. Tu će doći sa strane. Ne, nije ni prvi ni posljednji danas, tako da nije problem. Znači već... To što ti otvori, ostavi vrat. Da, pa vadi ovo nazad napoje. Ma doći čovjek do ovdje, redan. Znači se spusti do dole. Siđi kolima dole, što bi vukao to.
Pazi samo da te ne zakače. Aha. Ima li šta? Pa bude po nešto, ništa posebno. Čisto da ne bude dosadno. Pa dobro. Odakle dolazi, odande ili? Odande. Odande, zbog. Ono je žuti brodić. A, ovaj... Pera. Pera, pa bio malo pre, on staje ovde. Hm? On ovde staje. Tu, pa da. Tu mi ne smete, nije problem. Pa će vam, neće vam moći mi tu. Pa, dođe on dovde, pa pa. Dobro, kako stane, nije problem. Što, dobro, ne moraš platit. Što ćeš platit vas? Jako, pa ne znam, ne verujem, mislim da ih hođe na posao. Hoće da ti nije mrsko da sačekaš njega? Hoće iz GPS-a da ti pazio. Pozdrav iz Zenicu. Ako nam je da izbacio... Što ne kažete za trzu. Ako izbacio. Unutra. Ozbiljna riba. Sigurno i ova preko 100 grama. Lepa deverikica. Baš lepo. Moguće da je radi uveče bolje, ko zna. Vi to snimate kako? Kad... Da, da. Će biti na YouTube. Na... A da, zvonio mi telefon. Evo ga i... Još 10 minuta pa ću ga zvati, ne žuri niti. Evo ga. Ide pera. Koji beš ovo, Ljubić, jel? Da. Ovo je žuti. Ima ribe, a ima. Pa bude poneka, javi se. Ništa posebno, ali bude. Nema kvaliteta. Ispada se hemijska. Sad kreće klupna deverika. Ako ćeš sad u ovom periodu pecaš deveriku, gledaj neku crnu zemlju, crnu hranu, fokusiraj se da to sve pecaš na dnu, da ne praviš maglu. Nemaš potrebu, praviš maglu, nije se još ona digla. Ne moraš mnogo fuja, ide više pinkija, kastera. Da
jutro da se sve poprašava i upišava. Pozdrav i vama, Sniš. Vidimo samo gdje će da stane. To su radili. Ništa veće, samo do 200 grama. Gledam. Malo pre na deveriku kao malo veće, ali nije teško. Vidimo gdje će onda stane sada. Ovdje će. Sada ja pomerim ovo da ti ne smije da prođeš. Evo baš. Kako misli tu da je? No, dođi on dobi skroz, sad ćete vidjeti. Če ga istarati na suvo. Na suče ga. Može ovaj prednji deo. Staje ovo za njega grančica. Sedi, tamo. Sedi tamo. Sedi tamo i uživaj. Ti si kapetan. Ja sve ovo nosim. Da, da. Da vam pomogu, da nastavim da pecam. Ovo je nešto osjetljivo. A vodili ste čiču za frizer? Vodili smo ga i u jebačinu. I u jebačinu, kažu. Ovo ga ti moraš voditi za svoj meči. Brava, Stivo. Koliko dana se vi ne vraća? A? 10. Brate Pule, jesi vidio šta ovi lađari nose? Nisam ja mislio da će sve da stane ovo. Jebeti, kažu oni veći, neki veći tak. Pa jebi ga neko, jedino da je neši kombi došao. Pa jedino kombi neko. Ova vera kako je stala. I više nema ništa. To je to, ja mislim. Pero, budi pozdravljen, Pero. Sve rešim. Jure, ovo nema gre. Ovo je to. Je li to gotovo? Ajde, pozdrav. I ovako neće ništa. Ostavite mu. Ajde, vidimo šta će da bude. Hvala. Stresam jedno, dvije, tri kanilice. Na brzaka.
Ja se nadam da neće više niko ni čamcem, ni taksijem. Ni avionima, ni helikopterima, ja ne znam šta je ovo danas. Strašno, bro, strašno. Ali dobro, rade ljudi posao. Tamo su brodovi, vjerojatno idu na brode, rade, pa će ostati malo duže. Jeste, rekao je sa srećem, ali šta da se radi. Nije mislio ništa loše, vjerojatno. Aj pa da nastavimo još koliko je sati. 26 još se vidi. Šta lovim? Ne lovim ništa, evo trenutno sam lovio čamac. Strašno koliko sam istovario robe iz ovog taksija što je došao. Ja ne znam kako je stalo ono uopšte unutra. Evo trz. Možda je pokrenula ovo ribu. Ko zna, vidjet ćemo. Da, da. Samo nek dolaze ovi brodovi, odmah krene riba. Pozdrav, Siniša, pozdrav, Siniša. Sve deverike krenule sada. Crnooke, buljave. Da ih je ovo malo aktiviralo sada. Hvala. Hvala, Johnny. Rekao sam. Bitno da trza, naravno da je bitno da trza. Samo neka trza. Do duše samo da nije peš, to je najbitnije. Čekaj malo da okrenem kameru, ako može. Evo ako. Pravo da vam kažem, više sam im pomogao da se ne motaju mnogo ovdje, imam i držku meredova. I feeder vrhove od ovog štapa. Ja rekao, ako budu mnogo šetali, možda izgaze nešto, pa... Iz Obrenovca, iz Obrenovca. Obrenovac, Srbija. Jel hoće? Pa sad, tu i tamo. Sad nešto se javlja, do malo pre, malo slabije bilo. Sad uglavnom poneka ona buljava crnooka, deverika. Ništa posebno do duše, ali s ovim štapom, pošto je light varijanta, uživanje. Sa ovim štapom svaka od ovih riba je kao 400-500 grama sa nekim 80 gramcima. Razveknuo bi ja i štuku i... A, kako ovo nije riba. Uzela kesa, dva crva.
Kesa hoće crva. Da, da, juče je bila štuka od 5 kg. Na odicu 26. Nije Dunav. It's River Sava, not Danube. Ljuti, bolje da je kesa nego da je kondom. Jeste na elektrani, Savo Brenovac, na elektrani. Predvez 0.12, nije 0.14. Da, da, čistim reku i bacam na obalu. Bolje da ne vidite kakva je ovde obala, zato i snimam ovako prema Savi. Ja mislim da ovde niko živi ne odnese đubre kući, svi bace ovde. Stvarno mi ljudi nisu jasni kako odu tako na pecanje, strašno. Hvala, bistro. Jeste, tužno i ružno, šta da se radi, to je pravo stanje. Bitno da svi mašemo zastavama Srbija, Srbija, ali kad treba đubra se baci u kantu, onda nekako zaborave da je Srbija, Srbija. Mamac je u vodi trenutno. Ne trza samo tako. Sa elektronske strane, ovde sam na spustu, na onom keju, gde se spuštaju čamci. Pa ovde nikad se ne nadaš nešto preterano ribama, pogotovo na ovoj ploči gde ja sad pecam. Ovo je ta neka alternativa, jer je Sava prejaka i jedino ovde mogu da pecam sad 34 grama kanilica. Tako da... Ah, kako sam ovo promašao, ajde, kako? Jednog skinula i jednog unakazila. Nema ovde ništa veće, kogod pita, nema ovde ništa veće. Rijetke su situacije da ovdje ima nešto veće, ali poenta je da je ovaj štap baš za ribe do 300-400 grama, tako da je uživanje i ovo što nije toliko krupno. Ako su u pece, naravno, što očigledno nije baš najsjajnije pecene. Nije peš, peš bi se samo ubio, ne mašiš njega. Pa ima i toga, više gledam u ekran, ali rekao, ajde da ne propustim nešto. Posle, ljudi, naljuti, nisi odgovorio. Zanimljiv trzaj, ali bez nastavka. Pola trzaja sam video kad se okrenem i gledam u ekran. Slabo trza, ali nije ništa posebno. Da, Sava Obrenovac, Sava Obrenovac, da. Da, Sava Brenovac.
Vidim, vidim vrh u ekranu, da. Upecao sam. Idi kući dosta. Jel dosta ljudi, šta vi mislite? Mislim da je vreme da se polako pakuje. Važi, važi, pošalji mi poruku, nije problem nikako. Lep je dan, lepo je predveče, sigurno bi nešto bilo i kasnije, međutim, ne planiram da ostanem kasnije. Ajde još jedan zabačaj, ako ne bude ništa u tih 3 minuta zabačaja, to bi bilo to za danas. Da vidimo, da probamo. Ne diranje. Merite 3 minuta, kad prođe 3 minuta, svi se odjavite odjednom i onda gasite. Ako ne bude ništa za ta 3 minuta. Ode Pera kući, dosta mi danas. Nije Brčko, ovo je Savo Brenovac. Pozdrav iz Tuzlu. Bilo je uglavnom sitna riba, to su bile plotice deverike. Male plotice, male deverike, male nosare. Ali bilo je dešavanje, bilo je trzo, nije bilo dosadno zanimljivo, obzirom kakva je Sava i koliko nema ribolovaca, verovatno je jasno da ne radi riba. Ali okej. Okay. Svakako bolje nego kući. Je, da, da, Obrenovac, da, da. Obrenovac, Sava Obrenovac, da. Pozdrav iz Slavonski Brod. Pozdrav za Munze. Hvala Fishing. Op. Pa što ne kažete ništa? Vidite da ode vrh. Ste vi ljudi... Gde gledate? Stvarno gde gledate? Ja gledam, gledam na šta pišete i vidim da vrh trese. Ova ima možda 200 grama. E, najveće za danas. Ako kad približim kameru, bude veći. Isto kao kad ga slikam prema što pošaljem. I ne znate kako ovo lepo bilo na ovaj štap. Znači još malo da ostanem, ajde. Rekao sam ako ne bude ništa ovaj zabačaj gasim, ali to što je bilo, ajde ostat ću još. Tačno neću vidjeti ni da se spakuje. Kakav udarac je bio, kao
Šarana na nekoj komercijali otprilike. Šta bre, još pola sata, mnogo je gde. Da, da, uglavnom je uporan. Lajkovac? Znam kako, ne znam. Teže od 1 kg, pa jedino što je bilo danas teže od 1 kg, to je hrana od 1 kg. I još 500 grama. Nisam pecao na Zapadnoj Moravi, nisam. Da, da, lepo je. Lajkovac, Kolubara, lepo je tamo. Mada i tamo sve manje ribe, kao i svuda. Kad ja uđem u kadar, prosvetli skroz. Dan. Noć. Dan. Noć. Pozdrav za Lazarevac. Ima šarana na Kupincu, ali ga je teško uhvatiti. Voda se izbistrila, opala. Tako da nije baš najbolje za pecanje, zato i ne pecam. Pa, bilo je nešto do sada, evo malo pre sam imao jednog lepog, jednu lepu nosaru, najveće danas možda, 300 grama je bila. Uglavnom su ribe bile 100, 150, 200 grama. Ali okej, korektno. Nije bilo mnogo komada, ali bilo je zanimljivo. Pozdrav za Mladenovac. Nemoj da me ljubiš, molim te. Pogotovo ako se zoveš Dragan. Jeste, bilo je šta. Pecam Sava Obrenovac, da. Eto, rekao sam unapred odgovor, čovjek. Sljedeći zabač, ako ne bude ništa, definitivno gasim. I mislim da je vreme. Pa novi video na YouTube-u, pa bit će. Pa lako, ljudi, tek sam postavio juče. Juče sam postavio video. Ko nije video, može da ide da gleda video. Kad se ovo završi, malo dubije vremena. Sada koristim 40 grama. Sad ću da prezabacim još jedan zabačak. Mislim da je dovoljno, imao ribu, nemao ribu, dovoljno zna, sve će, ali ne vidi se više nikako treba. Inače, ne znam ko je pisalo, trzalo je, jeste trzalo, evo vidite šta je od crva ostalo, ništa. Radim samo tamo, ne držim. Poslednji zabačaj, nadam se da će bude ispisan za danas. Dosta. Nauživao sam se. Nadam se da niste svi zaspali koji gledate. Nije peš da trza, on bi se ubio. Da je ovoliki, on bi uzeo mamac, tako da on bi progutio judicu i hranilicu, sve. Hrana, golden fish, med i ovaj, skobalj mrena. On je najjeftinija varijanta. Ne peca niko bolje od Arka. Pa nije hladno, hladnjikavo je, ali nije strašno. Neće na jednog crva, probao sam, otrese ga samo i to je to, ništa. Pa ne znam koliko dobar hoćeš, ako hoćeš da bude ok, to je nekih 15-16 hiljada, ako hoćeš da bude baš dobro,
Mislim, korektno, to je neki 25, ako buđe, hoćeš baš, baš dobro, to ti je 300 plus evo. Ja si probao da izvadiš tu hranu iz kese. Da, da, 350 evra možda uzmeš full varijantu. 300 evra, tu će ti mašinica možda biti malo lošija, ali opet možda prođeš veoma dobro. Joj, ne znam, voleo bi tamo da odem, vidio sam sad bio je ovaj Čeda iz Valjeva, napecao se baš lepo tamo u Hrvatskoj na Savi, mnogo lepo, lepe plotice, lepe deverike. Neće da zatrza, da se ispiše. Ne postoji najbolja mašinica. Opa. Ajde, kako? Kako sad ovo nije riba? Kako? Kako nije riba? Odnese štap. Opet ista situacija u nakaženi crvi. Ajde, još jedan zabačak grijote, 17. Šta 17.50, kod mene već prošlo 6. Ovo je sad stvarno posljednji zabačaj. Što mi iznerviralo vas, što nisam uhvatio, lepo je krizno. Evo da ne bude da lažem. Više ništa. Bacio sam sve crve, svu hranu. Nisam ništa uhvatio. Ceo dan sam na Savi, nisam ništa uhvatio, ni jednu ribu. A ću ići da uzmem od nekog ribu da se slikam, da ispadne, da sam uhvatio. Kako lepo udarilo malo pre, kako nije riba. Ko zna. Jeste kod elektrane, Sava kod elektrane, da, da. Sava kod elektrane. Saran, kad bi uzeo, mislim, na ovu strunu i ovaj štap, da bi u držaču polomio štap ako ne bi pukao prednost. Struna nema istezanje direktna, tako bi ga savio, ne znam da li bi stigao da uhvatim štap. Tako je. Ne treba da mi zameravi toliko, učim i ja polako. Šta šaran za tebe, ajde jedan šaran za mene, ne za tebe, ja hoću. Ajde. Evo je. Ne znam da ste vidjeli pipnula. Gledam sad ovaj telefon, pa setim i na telefonu da gledam, nego da gledam direktno vrh. Bolje vidim.
Peca se Sava Obrenovac. Neće. Šteta da posle onakvog trzaja ne bude ispis, ali šta da se radi. Nije tu, bar ja mislim da nije tu. Trzala je, ali nije lepo uzeti. Čekat ću još minut. I dosta. Koliko je sad? 18.06. Još minut i... Vadim, pa šta bude, bude. Ne vredi više, već je gotovo, kasno je. Našta pecaš na feeder, pecam na crve. Mada sad više ne pecam, sad završavam pecam. Nije loše kad ga lepo ispipa, pa tek onda uzme, to je najlepše. Onako pipka, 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 pa ga onda uzme baš lepo. A bilo je. Ništa posebno, ali bilo je. A možda je skinula i hranilicu, ne samo crva. Pričam, pričam. Šta da vam kažem, ljudi? Hvala, brate. Mora... Au, 50, ajde, sad čekam da odbroji. To je to za danas. Bilo je bar nešto, nije bilo dosadno. Ne znam, ima vas koji ste bili u prvom i u drugom live-u. Evo, ispis. Nije peš, nego krkuš. Krkuša. Znači, riba je, nije bilo prazno. Da sam se ispisao. Bitno da nije peš. Hvala ljudi, pozdrav svima, pa se vidimo neki drugi put. Kad bude live, bit ćete obavestiti. Ciao.